Najvažnija tačka dnevnog reda današnje sednice Gradskog veća bilo je utvrđivanje predloga odluke o drugom rebalansu budžeta u ovoj godini. Prvi rebalans budžeta bio je u martu mesecu, kada su prihodi i primanja, odnosno rashodi i izdaci bili na 2 milijarde 599 miliona. Ovim drugim rebalansom dali smo predlog visine budžeta na 2 milijarde i 600 miliona dinara, što je povećanje od 3,83%. Na prihodnoj strani ukupno povećanje je 99 miliona dinara, od toga 18,8 miliona jesu donacije od međunarodnih organizacija, a 5,5 miliona dinara se odnose na primljene transfere od Republike za realizaciju brojnih projekata. Najveće izdvajanje na rashodnoj strani su za redovno održavanje ulica i puteva, 30 miliona dinara. U budžetu već imamo 55 miliona za te namene, tako da ukupno 85 miliona. Čuli ste takođe da imamo učešće u raznim projektima koje smo umeđu vremenu u prethodnim mesecima dobili. Tu je najveće učešće izdvojeno 7,5 miliona za projekat rekonstrukcije vrtića Neven i za nabavku ginekološke opreme za dom zdravlja, kao i učešće od 2 miliona dinara za projekat Ministarstva kulture Gradovi u fokusu. Oni će nam dati 6 miliona dinara, ovih 2 miliona to su 8 miliona, a odnose na nabavku opreme za buduće prostorije koje će koristiti Narodna biblioteka u zgradi renoviranog doma vojske. Direktori javnih preduzeća podneli su izveštaje o radu sa finansijskim izveštajima za 2022. godinu, koje su članovi veća usvojili jednoglasno. Javno preduzeće Vodovod i kanalizacija predložilo izmenu plana programa za tekuću godinu sa zahtevom za povećanje cena vode od 9% za građane i privredu od 1. jula. Sva dodatno prikupljena sredstva od povećanja cena biće usmerena na investicije. Većnici su jednoglasno usvojili ovaj zahtev, baš kao i izmene i dopune programa rada za 2023. godinu ustanova čiji osnivač grad Pirot. Direktor sportskog centra Pirot Nenad Đorđević dao je kratak presek rada otvorenog kupališta u Senjaku u prvih 7 dana. Za sada sve funkcioniše prema planovima, a više od 10.000 ljudi je posetilo ovaj objekat. U želji da se kupalište dodatno promoviše, Upravni odbor sportskog centra predložio i smanjenje cena ulaznica za decu. Mi smo kao sportski centar danas dali predlog da se cena karata za decu smanji od 150 na 100 dinara i otprilike imamo jednu sad dobru sliku da deca do 7 godine ne plaćaju cenu karata. Deca od 7 godine je osnovni školski uzrast, srednje škole i studenti. Danas smo dali predlog da se cena karata smanje na 100 dinara, tako da mislim da je to dobar predlog i hvala opštinskom veću što je usvojilo. Naša ideja je da što više dece, pre svega mladih, tu su i penzioneri sa 100 dinara, to sam zaboravio da kažem, i mnoge grupe, od trudnica do dobrovoljnih davaoca krvi imaju besplatno, tako da mislim da smo stvarno napravili da je cena karata svima dostupna i da će tokom celog leta biti gužve na našem zatvorenom bazenu. Većnici su usvojili i nekoliko odluka iz imovinsko-pravne oblasti, kao i izveštaj o radu štaba za vanredne situacije za 2022. godinu. O svim odlukama gradskog veća izjašnjavaće se odbornici na Skupštini grada Pirota, koja je zakazana za petak 30. jun.